kao što su i svugde u svetu. Naravno. U nastavku programa pogledajte na koji način Republički geodetski zavod pruža podršku građanima pri upisu u klaster. Katastar. Hvala Milane, hvala Jovana, dobro dan iz Beogradskog studija televizije Kopernikus. Evo, čuli ste da ćemo na početku današnjeg izdanja emisije Srbije online što se tiče Beogradskog studija pričati upravo sa ljudima iz Republičkog geodetskog zavoda. U gostima nam je Nemanja Čović iz infocentra Republičkog geodetskog zavoda. Dobro dan i dobrodošli. Pričamo o infocentru i ovo u posljednje vreme smo dosta pričali sa vašim kolegama iz Republičkog geodetskog zavoda. Šta nam je to potrebno od podataka da bi krenuli u neku priču kada je reč o transakciji u vezi nepokretnosti? Da li građani uopšte postupaju po tim nekim vašim savetima, po vašim predlozima? Pa evo, ako bih ukratko odgovorio, rekao bih da, svakako postupaju po našim savetima. Ali obzirom da je pitanje imovinsko-pravnih odnosa dosta ozbiljno pitanje, građani svakako treba dobro da se informišu pre nego što se upuste u takve transakcije i poslove. Pa samim tim Republički geodetski zavod pruža više načina na koji građani mogu da se informišu o potrebnoj dokumentaciji i o, recimo, o podacima o već upisanim imaocima prava. Pa tako, recimo, mogu preko sajta Republičkog geodetskog zavoda, zaista mogu dosta dobro da se informišu putem sajta o potrebnoj dokumentaciji, zatim preko aplikacije KNWeb, koja je takođe jako korisna aplikacija, mogu se informisati o upisanim imaocima prava na tim nepokretnostima. Ono što je jako bitno jeste da provere, dakle, da li je potencijalni prodavac nepokretnosti, da li je on knjiženi vlasnik ili nije, da li na toj nepokretnosti, recimo, postoje neke zabeležbe, pa se onda je bitno znati i koje su to zabeležbe. Tako da. Dobro, koji su najčešći razlozi zbog kojih katastar odbija upise? Pa, najčešći razlozi, zaista, ono što bih mogao da navedem jeste da još uvijek imaju neke nepokretnosti, pa imaoci prava koji se nisu izvršili u knjižbu svoje nepokretnosti, u katastar nepokretnosti, pa čak po 10 i više godina još su se pritom i menjali imaoci prava na te nepokretnosti koji također nisu registrovali svoju nepokretnost i onda u tim slučajevima je dokumentacija koja je neophodna za upis dosta daleko obimnija i procedura je sama malo složenija. I obično se u tim situacijama ispostavi gotovo redovno da nedostaje neki dokument koji je razlog odbijanja. Ali u tom slučaju ne mora da se uplaše građani zašto su odbijeni, da ne brinu da ne mogu da uknjiže svoju nepokretnost. U tim slučajima obično je u tim rešenjima i navedeno koji je dokument koji je nedostajao. Građani, odnosno stranke, imaju rok od 60 dana da nadležnom katastru dostave traženi dokument, priložu ga ili u originalu ili overenoj kopiji i još pritom građani ne moraju da opet vrše uplatu taksi za tu vrstu usluge, već se računa i taksa koju su već uplatili. Dakle, oni vrše samo dopunu, odnosno obnovu zahteva. A dobro, kad smo već kod toga, kod te obnove i dopune zahteva, koliko često se dešava da naiđete na takav slučaj da je potrebno dostaviti neki dodatni dokument? Pa, obzirom da te baš radim u infocentru i da imam dosta uvid u takve podatke, mogu reći da kada su ovi slučaje u pitanju, u dosta velikom broju slučaja, preko 50% sigurno, ispostavi se da postoji neki dokument koji nedostaje. Znači, to mora naknadno da se dostaje. U svaki drugi praktičan slučaj je dokument koji nedostaje. Znači, opet moram da kažem da i nisu sad toliko čestiti slučaje. Mislim, u globalno gledano da mislim, nema još, da kažem, mnogo nepokretnosti u tom smislu koji nisu po 10 godina više uknjiženi i da imaoci prava nisu podneli zahtjev. I ostvarili na taj način svakako jednu pravnu sigurnost, što je jako bitno. Vi ste rekli da taksa ne mora ponovno da se uplaćuje ako se radi ta dopuna, pošto se radi samo dopuna zahteva. Da, tačno. Ako se ispoštuje rok od 60 dana, svakako je potrebno samo dostaviti ili u originalu ili overene kopije nedostajući dokument i popuniti opet obrazac. A što se dešava ako ne platimo taksu? Pa dešava se.
dešava se da građani nekad i ne uplate taksu, ali ne treba da brinu, neće biti odbijeni. Dobit će samo obaveštenje o naknadnoj doplati takse. Potrebno je u tom slučaju da taksu, da izvrše uplatu takse i da dokaz o uplaćenoj taksi dostave nadležnoj službi. Da li to znači da oni neće dobiti rješenje dok ne uplate taksu? To je tačno, da. Znači, potrebno je svakako da se izmire takse i onda nakon toga čekaju odluku. Praktično, zahtev se rešava, ali neće se izdati rješenje dok se ne isplati takse. Tako je. Znači, radi se na tome, nije da zahtev negde stoji sa strane. Da, nije. Mislim, svakako će u katastru pravnici referenti čekati da se izvrši ta dopuna, da se registruje da je taksa plaćena, onda nakon toga izdaće rešenje. Da li stranke koriste povoljnije cene kad je reč o taksama? Pa vidite, eto, da, od skoro svakako se građani informišu o mogućnosti o, da kažemo, toj benefitnoj ceni. Sada osobe sa invaliditetom i osobe koje su u bračnoj ili vanbračnoj zajednici svakako mogu po benefitnoj ceni da izvrše upis nepokretnosti. U slučaju bračnih ili vanbračnih zajednica neophodno je da takva lica imaju, dakle, solemnizovanu ispravu koju sačinjava notar, gde je izričito navedeno da su navedena lica u bračnoj ili vanbračnoj zajednici. Taj dokument, pored preostale dokumentacije, dostavlja takođe ili originalu ili overene kopije i svakako katastar im u tom slučaju omogućava po benefitnoj ceni da izvrše upis. Takođe, osobe sa invaliditetom potrebno je da prilože adekvatnu ispravu koju izdaju nadležni organi. Kad pričamo uopšte o infocentru, da li infocentar pokriva celu Srbiju ili samo Beograd? Trenutno infocentar postojeći pruža informacije za svih 17 beogradskih opština u smislu da možemo napraviti uvid u statuse predmeta, upravnih predmeta koji su u upravnom postupku samo za 17 beogradskih opština. Svakako radi se na tome da se taj i obim informacija, a i mogućnost uvida i u katastre svih katastarskih službi u Srbiji, da se uspostavi mogućnost da napravimo uvid. Svakako se radi na tome. Koliko na dnevnom nivou imate poziva? Pa mogu reći kako je rad infocentra se odvijao. Stvarno smo sad dostigli već jedan znatan broj poziva koji se beleži u proseku do 300 pa i više poziva dnevno, na dnevnom nivou. 300 i više? 300 i više poziva, da. A sad kada kažemo o tih 300 poziva, koje su najčešće pitanja? Pa, zaista, najčešće pitanja su upravo o dokumentaciji koja je potrebna za upis imaoca prava, pa onda pošto podnesu zahtev, svakako stranke interesuje i dok se stiglo sa rešavanjem, odnosno statusima predmeta, šta im je potrebno svakako i za druge i upravne i vanupravne zahteve, šta im je potrebno ono osnovno. I upravo tome i služimo da građani informišemo o osnovnim stvarima neophodnim za pokretanje postupka. Ali mogu da biti neke informacije što se tiče lično njih, na primjer što se tiče lično tog zahteva? Svakako da mogu dobiti informacije o zahtevu, lično njihovom zahtevu koji su podneli. Ako im pošaljete, na primjer, rešenje da je potrebna dopuna, mogu li oni da pozovu da se informišu kako dopuna je potrebna, gde mogu da je dostave, gde mogu da tu dopunu nabave? Da kažem, detaljnije informacije, nažalost, nemamo. Time ne raspolažemo. Raspolažemo samo statusima. Znači, uvid u spise, akte nama nisu dostupni. Tako da ne možemo vidjeti koji je razlog dopune, šta im je konkretno traženo dopuna. Dobro, pozivaju se fizička ili pravna lica? Pa i fizička i pravna lica, svakako. Čiji su pozivi češći? Pa fizička lica. Ali dosta ima i pravnih lica. To sam da pitam. Kada pozivaju pravna lica, šta oni traže? Jel se razlikuju njihovi zahtevi od fizičkih? Pa razlikuju se, ajde da kažem, u nekom malom segmentu. Recimo, male drugačije procedura kada pravna lica podnose zahtev. Uglavnom, postoji obrazac koji svakako fizičko lice može skinuti sa sajta i popuniti ga i podneti nadležnoj službi, dok pravna lica, uglavnom je procedura da oni na memorandumu firme podnose zahtev sa adekvatnom dokumentacijom koja je ista kao i za fizička lica, s tim